Ćao ekipa, ja sam Ango Slađana iz Sarajeva, imam 43 godine. Unazad nekoliko godina moji zdravstveni problemi su počeli. Četiri operacije tumora, proradila mi je štitna žlijezda, ni sami doktori ne znaju kakva je, čas je ovakva, čas je onakva, ali uglavnom prepisuju mi lijekove razne, te terapije ja nisam pila jer znam šta bi lijekovi činili od mog organizma. S vremenom došlo je do rupture meniskusa od težine. Dok sam trepnula imala sam 30 kg viška. Počela sam se zanemarujem, nisam više vodila računa ni o pravilnoj prehrani, mada ne jedem mnogo, ali to nije puno značilo. Kilogrami su se lijepili na mene od čaše vode. Vrijeme je prolazilo, a ja sam stagnirala. Ni sama ne znam kako, kad se pogledam u ogledalo, mislila sam da će ono da pobjegne od mene. Odvratno sam se osjećala, postala sam depresivna, umorna i sama sebi teška. U jednom periodu od silne težine počeli su problemi s kičmom. Višak kilograma je zaista mnogo i negativno uticao na moje zdravlje, tako isto i na moje stalne aktivnosti. Pokretljivost mi je bila jako loša, samim tim bilo jako teško ne moći trčati sa svojim sinovima više. Izbjegavala sam svoje prijatelje, nisam mogla da se pogledam u ogledalo. Izlasti su mi bili strani, znači skroz sam se zatvorila u svoju ljuštru i jako sam se loše osjećala. Pokretljivost je bila jako nefunkcionalna. Znači, jednostavno bila sam nefunkcionalna kao osoba. Druženja, prijatelji, sve sam ostavila po strani, jednostavno sam bila zatvorena u sebe i nije mi bilo ni do čega. Život je postao jako težak sa tim svim kilogramima i svakodnevne obaveze su mi postale jako komplikovane. Ništa više nije bilo kao prije. Nisam imala šta da obučem. Ogledalo je postalo moj najveći neprijatelj. Ono što najviše volim, znači šetnja, trčanje. Na nagovor moje drage prijateljice, jedne divne osobe, Elme Adanalić, koja je imala želju i bila jako uporna da me upozna sa svojim prijateljem, to je s trenerom Anelom Ramćem, doprla je do mene i uspjelo joj je. I hvala Elma puno. I došla sam na prvi razgovor sa Anelom u džim. Bilo je jako teško. Nisam mogla se snaći, bila sam izgubljena gledajući sve ljude oko sebe, te silne djevojke i žene koje su trenirale. Kako su dobro izgledale, ja se nisam vidjela tu. Malo je falilo i da zaplačem, valjda je to bio taj pritisak, ali u suštini bio je i dobar osjećaj s jedne strane. Trener Anel je bio jako profesionalan. Objašnjavao je, zaista je mnogo truda ulagao da mi pojasni neke stvari, da mi približi sve to i mislila sam da to nije za mene. Znači, bez obzira na njegovu upornost i na to sve, na njegov trud, mislila sam da to nije za mene. Jer nisam se vidjela tu, bilo je to suviše teško za mene. Na kraju odlučila sam se na prvi trening. Hvala i Anelu i Elmi za to. Mnogo toga sam promijenila u svom životu. Treninzi su redovni i kada ne stižem u džim, imam treninge online. Znači, uvijek, znači svaki dan nađem za sebe bar sat vremena. Online trening je isto kao i trening u džimu, samo ga radite kući. I vjerujte, pored obaveza, kućnih obaveza kao majka, supruga, pored online nastave sa mlađim sinom i svih ostalih obaveza, odradim online trening i dobro se preznojim. Pravilno se hranim i trudim se da imam kontinuitet u treningu, znači trening svaki dan, bez odlaganja. Treba biti istrajan, uporan i imati kontinuitet. Nakon nepunih 6 mjeseci ponosno stanem pred ogledalo, pogledam se i odlično izgledam. Jako sam zadovoljna svojim izgledom sa 43 godine. Minus 25. Poručila bih svima vama koji želite da se riješite viška kilograma, trenirajte. Počnite dok nije kasno, dok ne dođe do velikih zdravstvenih problema. Pravilno se hranite, vodite računa o sebi. Morate naći vremena za sebe. Vjerujte, upornost i istrajnost, redovan trening daće rezultat. Višestruko će vam se vratiti.